Zvao sam te. Ma nisam htjela da ti se javi. Kao da sam od uvek znao da Nenad nije moj otac. Ajde, šta pričaš sa to? Sraćo je žuti danas, zaboravila sam da ti kažem. Znam šta hoće. Hoće da dođem u kafanu da sedim tamo s tim njegovim krimusim. Ej, otvaraj! Tajne vinove loze. Večeras u 20 časova na Prvom.